my balls. It goes electric wavy when I turn it on. Hej svima! Dobrodošli naš konačno novi video. Da, sad ćemo da budemo malo aktivnije, ako možemo. Zbog škole i toga. Ali, htjeli smo da vam kažemo, a ste nam ne postali. Ja. Da. U posljednje vrijeme se mnogo subscribera pojavilo. Hvala vam. Hvala vam što ste došli. Da. Kao što vidite, pa sam snimamo pet, tak. Nakon koliko godina, dojena? Da. Kad smo postali video? Daj vidi. Daj vidi. Sada ćemo da vidimo. Ovdje piše da je snimljeno pre godinu dana. Da. Baš lepo. Inače, da. Sad ćemo da snimamo, mislim, da odgovaramo više na ta pitanja. Ima 29 komentara, tako da ćemo početi. Prvi komentar, mislim prvo pitanje, je postavila Anime Girl, mislim Anime Girl, pozdrav za nju. Kako se zovu? Odakle da počne. Ovako, mačak, crno-bijeli, je Tule, siva maca je Dunja, crno-bijela kuca je Ciki i najstariji, to je najstarija, Smoki, veliki, bravo, labrador. Drugo pitanje od nje je koliko imaju godine. Ja znam da. Dunja ima 4 godine. A da, Dula ima 3, Smok ima 8 i Cik ima 2. Da. Treće pitanje od nje je da li volite svoje ljubimce? Pa naravno da ih volim. Da. Obožavamo. Ok, to je to od nje. Pozdrav za nju. Sljedeći komentar je postavila, mislim, sljedeće pitanje je postavila Hasanović Atena. Pozdrav za nju. Ovako, prvo pitanje je kad ste ih dobili? Da, Smokija smo dobili 2013. Cikija najmlađu kucu smo dobili 2018. Dunju 2016. Ili 15. Nema veze. I Duleta mislim da je bila 2017. Da. Da je. Drugo pitanje od nje. Koliko oni imaju godina, to smo odgovorile. Su ikad. Treće pitanje je koliko dugo ih imate, to smo isto odgovorili. Sve do sad. Da li su ikada išli veterinaru, ako jesu, zašto? Pa, možda zbog nekih bolesti. Da, ili zbog sterilizacije i toga. Dunja je išla zato što... Dunja priča. Da. Ukratko. To ćemo na kraju. Da. Na kraju? Pa da. Okej. Jer je predugačka, moramo da odgovorimo na koliko 20 pitanja. Dobro, nema veze. Ajde, sad ću ukratko da prepišem. Ovako, Dunja je bila malo mače, izašla nam je, pošto smo mi bili tada na 500 spratu, izašla nam je iz vrata dok smo mi se pakovali. Iz stana, iz vrata. Iz stana, dok smo se mi pakovali za školu i onda smo se vratili. I onda smo izašli dole ispred zgrade. Ja sam izašla dole, videla Dunju kako leži sva očajna, polomljena. Ja bacim smeće, pošto sam tad trebala da bacim smeće. Izvuku i ponesem gore. I onda su je... Videla sam i suze u očima. Onda smo je odveli kod veterinara, naravno mi smo išli u školu tada. I onda nam je mama rekla je slomila kičmu. Veterinari su rekli nije mama. Dobro. I da, onda smo... Sad je živa i zdrava, može hoda i sve, samo malo čudno, ali i dalje je srećna u životu. I ne može pomera repa. Da, ali dobro, to nije važno. Bitno je da žive. I ovako, da. A ostali su ovako išli. Šesto pitanje od nje je koje su rase. Pa, Dule je obična domaća mačka, Smoki je labrador, Dunja je ruska plava i Ciki je mešanac
border collie-a i nekog drugog psa, ne znam točno. Sedmo pitanje glasi kojeg ljubimca više volite? Pa podjednako ih sve volimo. Da. I to bi bilo to od nje, pozdrav za nju. Sljedeće pitanje je postavila Teodora Tea. Pozdrav za nju. Da li vole da se igraju? Naravno. Da, naravno. Ciki obožava. Da. Dobro. Sljedeće pitanje je postavila Maja Maja. Pozdrav za nju. Nova sam na vašem kanalu i mogu da kažem da je ekstra, inače pitanje za vas. Šta je posebno po vama kod njih? Pa, ovo je vrlo interesantno pitanje. Hoćeš ti prva? Ti. Ok. Pa, posebno mi je interesantno to što nas bilo kakve situacije vole. I to mi se jako sviđa. Da, i... Koliko god, na primjer, da urade neku glupost, oni su i dalje... Predivni. I preslatni. Mislim... I dalje su, kako kažem, vole nas. Da, i mi volimo njih. I da, to je to. Pozdrav za Maju Maju. Sljedeće pitanje postavila... Smokica Maja. Pozdrav da. Za nju. Ovako, prvo pitanje glasi koji je čiji ljubimac? Pa mi ne smatramo baš da je on koji čiji, ali dobro. Dule je moj, on mene voli kao da sam mu majka. Dobro, Dunja je mamina. Smok je... Svačije. Dule, ako ste videli, preskočio. Mac? Evo ga. Desi duša. Ok, zagleda ga je iza kamere. Uđe. Ok. Ona sam dlaka. Ok. Ko je... I... Smok je onako svačija. Sve nas voli i Cik je pa... Pa ja kažem da je tvoja, zato što si ti rekla da ćeš da se brinješ za nju. Pa da. I to je to. Ok, drugo pitanje. Kojeg najviše volite? Pa sve ih volimo podjednako. Da. Kako se zovu? To smo rekli. Dunja, Dule, Cik i Smoki. To je to od mene, bye. To su preslatki su. Hvala ti. Sljedeće pitanje je postavila Cookie Cat. Pozdrav za nju. Kako se zove? To smo rekli. Koliko imaju godina? To smo rekli. Koliko vas vole? Pa, valjda nas vole. Mislim, znamo da nas vole i mi volimo njih. Imaju li braću ili sestre? Pa, Ciki ima to 100%. Ciki je imala osmora, ali smo mi usvojili samo nju, pošto gde bismo sad svih devetora? Pa... Nismo našli ovako posebno, osim Smoki. Smoki smo usvojili od nekog čoveka. Dušan, mislim Dule. Ali očigledno svim mačići ili psi se rode sa braćom i sestre, uglavnom osmora ili tako nešto. Sljedeće pitanje je postavila It's Mixa, ovo nemačko, umaut. Znači, ona. Da, postavila je pitanje. Kada ste ih dobili? Mislim da smo to rekli. Da. Koji vam je omiljen? Pa svi. Kako se zovu? Dunja, Dulacki, Smaki i to je to. Pozdrav za nju. Sljedeće pitanje je postavila Eli, Donja crta QVQ. QWQ. Donja crta Plays. Pozdrav za nju. Kako se zovu? To smo rekli. Koji mi je omiljena igračka? Pa, ovako, sad ću dobiti. Pa, Dule... voli loptice, Dunja voli tako neke kanape, Smoki voli lopte i Ciki jede sve što vidi. Sad ne mogu da ih nađem jer su vjerovatno negdje ih je sakrila, ali Ciki se igra sa svim igračkama. Da. I sve ih voli. Dobro. Koliko imaju godina, to smo... Desi, Dule, jesti ne točno? Sljedeće pitanje... je postavila LPS Simba. Simba! Šta vama znači veza s vašim ljubimcem? Mislim koliko mu verujete, koliko on veruje vama.
oni nama veruju i mi njima verujemo i da. I ovim pitanjem možemo da završimo ceo video. Da. Pozdrav za sve koji su nam postavili pitanje. Izvinite što tek posle godinu dana objavljujemo da. Odgovore. Ali da, tako je. Kako je. Da, inače, mini update jeste to da smo se selili pa smo sad u novom stanu i to. I zato smo stopirali malo sa da. Snimanjem. Ali dobro, sad smo se vratili. Da, i naša kolekcija je potpuno čudna sad. Da. Nije do plafona. Nego je onako... Jer je pukla ta gornja polica. Selin bi je pukla. I da. To bi bilo to od ovog videa. Nadamo se da vam se svidao. Ako jeste, stavite like. I subscribe na naš kanal i uključite zvonce za notifikacije kako biste dobijali obaveštenja o svakom našem izbačenom videu. I da. Zdravo!